Zbog snega i niskih temperatura, štab za vanredne situacije grada Pirota je u pripravnosti. Do sada nije bilo većih problema, rekao je Sreten Savov, koordinator štaba. Mi redovno pratimo situaciju tokom čitavog dana i po pitanju grejanja i vodosnabdevanja, tako da za sada je stanje u redu. Što se tiče nadzornog organa iz bivše direkcije, oni redovno prate situaciju kao i predstavnici štaba. Do sada su očišćeni glavni pravci, kružni tok, potom Držina Petrovac Vojnegovac i prema Ponoru. Predviđeno je čišćenje puteva drugog reda koji nisu prioritetni, ali su važni za normalno odvijanje saobraćaja, kaže Savov. Jutros je ekipa intervenisala u selu Vojnegovac gde je autobus bio zaglavljen zbog snega. Negde oko 17:30 smo dobili informaciju da zbog većih nanosa autobus nije bio u mogućnosti da normalno prevozi putnike kod sela Vojnegovaca ka pravcem, ka Držini. Dakle, dobili smo tu informaciju i odmah smo poslali vozilo da mašinu da očisti taj deo puta kako bi saobraćaj mogao da se odvije. U Visoku je noćas spalo još oko 20 cm snega. Savo kaže da će biti očišćeni sneg sa puteva ka visočkim selima.